E, gde smo ono stali? Višu Duško, smo se dogovorili da ćemo da napravimo svadbu koja će da se pamti. Splav, to kad se bude ženio po estradi, pizati mater. Neću krem, bre, to mi je pedarska boja, bre. Menit ćemo tu usranu boju, tegit. Yeah. Ićemo prema milici. Ostanite bolestnici! Pederi, pa što se ne biješ sa nekim normalnim, pa da mi bude čast da te vadim iz zatvora? Ja bih da porazgovaram s vama nas. Štitimo vas, bolesnike! Ali to su kriminalci. Sam vaše verenice za sam mog partnera. Mislim da je fair pogodno. Ako se sazna šta radimo... Hulju će da nam pomere! Molim te, pozovi par tvojih ljudi, neka 24 sata budu ispred kuće. Štitiš pederčin? Bolesniki? Nemam koga, moji neće da čuvaju. Ove. Posle pevaljki, ratnih profitera, srpski heroj, lim, čuva, peljer. Probat ću da napravim ekipu van Beograda. Te sad čekam ja u kolima. Pa ja. Osoblje! Krvavu ti nedelju jebem stopa četička. Pa gde si, ptičko ustaška? A ti, gdje si ti ratova? A nisam stigao zbog škole da se uključim. Šteta. Alo, bit će još prilike. Analni jarani, a? Čmar vos! Ljubi, ali imate dalje zbog... Omršo pičkom... Limun! Ne može da niko ništa, da ti smo supine! Daj, opet čekate na to, a? Limun! Miško! Ajme, sad ću se poljubiti. Podelit ćemo se u parove. Budi strašan! Da. Mirko! Jebi se, čale. Sad bi mogli da te karam. Pa si prešao u rizičnu grupu. Jer misliš da će da bude opasno? Aj, ja, cijela guža oko 20 balerine. Sutra ćeš da se prošetaš gradom kao pravi peder. Ljubi, ljubi, pedera, pedera!